Zimska čarolija na Šumadije sajmu može da počne. Ova tradicionalna prednovogodišnja manifestacija namenjena je najmlađima, a svakako će ostaviti bez daha i njihove roditelje, bake i deke. Očekuje ih bogat zabavni program, sajmski popusti i raznovrsna izlagačka ponuda. S obzirom da u našem gradu i nema tih mesta gde deca mogu u zimskom periodu da posete i da na jednom mestu, da kažemo, imamo sav sadržaj koji je njima potreban. Naravno da je leto nešto što može i vani da se organizuje, ali ipak u zimskom periodu toga nema, tako da je ovo prilika da naša najmlađa populacija dođe ova tri dana, poseti sajam, ima dosta izlagača, ima dosta zabavnog sadržaja. Takođe smo se i ove godine organizovali za dodelu paketića, tako da ne samo što firme dodeljuju paketiće, već to mogu da urade i individualni, da kažemo, zainteresovani. Zabavni parkovi, animatori, televizijski junaci, maskimbali, fotografisanje sa Deda Mrazom samo je deo onoga što očekuje najmlađe Kragujevčane. Među učesnicima su škole stranih jezika, plesne grupe, dečija biblioteka i pozorište za decu. Sajam, koji počinje sutra, trajeće do nedelje 24. decembra. Ulaz i parking su besplatni.